Raznovrstan program na koncertu polaznika sekcija koje rade pri Domu kulture. Pred punom salom Doma vojske nastupila je pevačka grupa, folklorni ansambl, plesna sekcija, klub ritmičke gimnastike Sirene. Nas četvorica predstavljamo školu gitare, predstavit ćemo se sa dve kompozicije, Kasap skoro, jedno Makedon skoro i temom iz filma Zona Zamfirova 2, odnosno Vrati se zone, s obzirom aktuelna i pirotska je tema i sniman u Pirotu, tako da smo odlučili za taj neki autentični. Drugarica i ja smo starije članice i mi ćemo sa dvoje mlađih da budemo u Zumba miksu, a također i ovi mali imamo nova dva člana od 4 godine i oni plešu, oni su kao plesna sekcija Doma kulture. Folklorni ansambl večeras igra Vesele šopske igre i Hajd povedi veselo, to je igre iz Šumadije. Jel učestvuju ovi mlađi? Da, večeras također učestvuju ostali ansambli, mlađi folklorni ansambli, prvi dečiji, drugi dečiji folklorni ansambl, također i veterani Doma kulture. Kako ste vi predstavila večeras na koncert? Koreografijom, obručim i loptama. A šta sve radite na času? Na času vežbamo, treniramo, vežbamo solo nastupe grupno i vežbamo nove stvari. Koji vam je omiljeni rekvizit? Traka. Čunjevi. Umetnički rukovodilac ansambla Doma kulture Borivoje Stojanović kaže da sve sekcije okupljaju oko 250 članova. Ima prostora da bude bolje, uvek možemo više, uvek ako želimo možemo napraviti bolje rezultate. Prema tome, pogotovo mladi, mala deca, treba da se bave umetnosti, da li je to narodna igra, da li je to ples, da li je to ritmička gimnastika ili bilo šta, uglavnom umetnost oplemenjuje. Stojanović je pozvao roditelje da upišu svoju decu u neku od ovih sekcija. Ovo je tradicionalni godišnji koncert sekcija koje rade pri Domu kulture.